Dragi prijatelji više od života, približio se kraj jedne prilično drugačije godine. Prioriteti celog sveta su se promenili. Došlo je do promene redosleda na lestvici naših vrednosti. Bolje smo se upoznali, sami sebe, čak i svoje ukućane. Zbog online nastave roditelji su više nego ranije krenuli da uče matematiku, geografiju, a gramatika je postala važnija od omiljene serije na televiziji. Naučili smo i da štedimo, da Grčku zamenimo našom lepom Srbijom, da starijem komšiji ostavimo kesu sa namirnicama ispred vrata, umesto da sa društvom sedimo u kafiću. Teške okolnosti onima koji to žele pomažu da budu još bolji ljudi. Ovom svetu su više nego išta potrebni dobri ljudi. Baš kao što je Meša Selimović rekao, kad mi je teško, bežim u samoću. Kad mi je još teže, tražim dobre ljude. Godina pred nama je neizvesnija nego ikada. A vi, mladi i vi stariji, ne dozvolite da vas to obeshrabri. Poteškoće su ispit za odustajanje ili rast. Prepoznajte teškoće kao priliku da vaš um ostane mlad, da pronalazi nove puteve i nove načine. Nemojte se bojati da ćete pasti. Nemojte se bojati da li ćete znati leteti. Dozvolite da teškoće ojačaju vaša krila. Uvek je bilo pandemija, ratova, ekonomske kriza, ljudi koji vas obeshrabruju. Ali ono što postoji samo jednom, to ste vi. Zato živite svoj trenutak, borite se, istrajte. Želim vam srećnu novu godinu i nadolazeće praznike. Provedite ih u miru i u zdravlju sa svojim najbližnjima. Neka vas Bog blagoslovi svakim dobrom i da mudrost za donošenje dobrih odluka u novoj godini. Radujte se, sanjajte i napredujte.